Dobrodošli. Ovo je još jedna emisija Nije lako biti ja. Danas ćete imati prilike da vidite devojku, odnosno ženu za koju kažu da je najduhovitija pevačica na našoj estradi. Evo, otprilike tako izgleda taj mikrofon. Evo, sačuvala sam ga i definitivno nije slučajno, s obzirom da ćemo posle obići konje. Znaš ono čuveno, što više upoznajem ljude, sve više volim životinje ili konje. Možda sam zato toliko konja u životu upoznala. Od čega si ti, od toga sam ja. Da. Najlepši si. Jedan poljubac. Ha? Baš si lep. E pa Vlada mora da je ponosan na tebe. Jel mu to jedan od omiljenih ili... Jest, tačno sam. Volim te. Eto, to sam ti rekla.